Pozdrav svima i dobrodošli na novi klip na kanalu. U današnji klip igramo Rocket League. Ja ću loptu. Okej. Gde je bre? Nema veze. Ja ću opet to. Ajde, centar. Nisam mogao da stignem, ovaj me sve iz udara to. Beži, beži, beži. Beži. Što je ovo? Blokira je čovjek. Gledaj ovo. E, nećeš da ga daš sad. Evo, gol! Ja ću opet to. Ajde. Skinuo mi je. Dobro, nije šao u gol. Šta radite to, bre, ljudi? Evo je. Ja ću. Evo je. Vidi ga. To je vrati, to je. Večer na Rusiji. Teraj, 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 teraj loptu. Skinuo mi je. Dobro, nije dobro. Evo je. A vrati je. Dobro, nazad. Evo ga, uništen. Aj, evo ti. Vini, nisam htio da te udari. Hoće da izbije opet, evo izbije opet. Daj, dade go. Idi loptu. Opa! Daj! Nisam ovo bus. Ja ću na ovo. Ajde. Moje. A... Gde je? Uje! Bolje što sam ti ja skinuo nego da je on izbacio skroz. Gdje ovo? Vode nas 4-1. Ja ću loptu. Hajde.
Nego opet. Koga je ovo? Pa ne daj im da priđu, bre. Gledaj šta je uradio ovi. Idi na ovo. Pa ja sam ovamo, šta se vraća? Još da sam je, ovo je pogodio. Evo ga, go! Bravo. Vidi opet je ovo. Ja nisi mogao ranije da mi daži. Pazi ovo! Ja rekao ti ćeš na loptu i prvo zastavam. Evo. Aj, sad ću ja. Ovaj je tvoja. Bravo. Ja i ti. Koga s ovim kamionima na to teraš?
desku postaj. Aj, omašio sam. Ne veze, nakon sam. Sada ću ja da uzem kombi, da. Probao sam da izvučem, nisam možda. To je to. Idi na ovom. Blokirao me ovaj. Ne, malo samo da je pogosio. Aj, aj. Sam sebi je čovjek dao gol. To što nije mogao da brani. Ja ću nop. Ajde. Ugo, ja s ovim kamionima ne mogu ih smaknuti. Beši, gledaj šta si mi uradio. Dao bi go. Evo, ispravio sam grešku. Možeš ti nop? Ajde, neću. Evo ga, još jedan. Bravo. Da će da bude forfeit ili ne? Ja ću opet. Može centar, ajde. Dobre. Hoće ti na optu i ovam? Ti, ti. Bam, bre! Dok se oni udaraju međusobno njima, onda je u gost. Ja ću se. Ajde. Ajde, ajde. Vidi ga, o, skinuo sam je sa gola. Nema veze, opušteno.
pobeda je naša, tako da. Dao sam gol, zajebavaš! Jel! Yeah. Gledaj ovo! Gledaj ovo! Ja ću na oko. Aj. Ja ću ovo. Ne, ja ću, zato što sam na strani ti. Ajde, ajde, ajde. Centar sam. Kino mi je, Dino će ti dao go. Ajde, izbijaj, izbijaj bre, avo. Ode. Evo je. Beži, beži! Aha, jeba! Sorry. Ja sam kriv i ti. Idi u opsu. Ajde, no. Idi ti. Ajde. Vidi, previsno sam. Ne, klipovo sam na pogrešnu stranu. Zezno me ovaj. Eto ti ovo. Ne! Evo je opet. To je samo u centru. Aje, evo je centar. Tako. Razne se da. To je to. Evo je. Tiho. Kako je zakačio ovaj, bre? Deske se na goda mi se zbira. Prebacio me, nisam mogao ništa da... Dobro. To je to. Evo ga, jedan, jedan. Ja sam na gol. Ajde. Prečka. Gde će se na pogrešnu stranu ti krenu? Centar! Nije, nije mi previše.
skino mi ovaj šuter, jeboga. Kada? Ja, oj. Nisam stigao. Idi na opet. Ajde. Evo je centar. To je to, izvukli smo se u zadnji sekundi skoro. Aj ti opet. Drži se centra ti. Ne mogu ništa uraditi, zato što će ovi da je. Aaaa! Ja ću na opku, ostani na gol. Ajde. Za malo gol! Za malo, ovaj ti zblokirao. Ajde. Samo si mi zasmetao, ništa drugo. Da mi nije bio onde, zavet se na loptu. A gdje mi? Idem na loptu i ti mi je skineš. Gledaj opet. Evo je! Ovaj je udario, nisam mogao ništa da... Prebacio me i... Evo ga, gol! To je to. Bravo. 2,5 minuta. Skoro 3 minuta produžetak. Joj.